U školskom dispanzeru u Pirotu u toku je vakcinacija dece protiv hepatitisa B. To su učenici šestog razreda, vakcina je malo kasnila, tako da su oni već u sedmom razredu, ali dajemo te vakcine i dajemo vakcinu protiv difterije i tetanusa. To je ona koja je bitna i važna, recimo, za odlazak i na ekskurzije. Tako da nema nekih većih problema. Naravno, dinamika je različita, malo se kasni, nisu tu roditelji i pacijenti uvek krivi. Uglavnom je mi godinama neredovno snabdevanje vakcina, tako da kad mi isplaniramo vakcinaciju, vrlo često se desi da vakcinišemo pola generacije, za pola nemamo, pa onda ih dodatno pozivamo. Recimo, mi smo sad tokom leta da bi iskoristili taj period kada su deca zdrava i kada mi nemamo gužve, pisali dopisnice i pozivali pacijente na vakcinaciju i mogu da vam kažem da je odziv bio odličan. Sistematski pregledi urađeni su i kod dece migranata koja kreću u školu. 30 dece je prošlo te preglede, naravno po metodologiji kako mi to radimo i za našu decu, tako da je sve to odrađeno onako kako treba uz laboratorijske analize. Deca su pregledana, sva mogu da idu u školu, izdate su potvrde i oni danas mislim da kreću u školu. A to su zdrava deca. Znate kako su oni bili dobri kad su došli. Prosto su slušali šta treba da se uradi. Bez problema smo mi sve to obavili. I deca su dobro i dobrog su zdravlja. Naravno, o njima se vodi računa. Oni imaju lekara koji je non stop sa njima, tako da u slučaju neke potrebe vrlo često doktorka pozove nas ukoliko postoje neke nejasnoće ili neka stanja koje recimo ne mogu da se zbrinu. U školskom dispanzeru izdaju se i zdravstveni listovi za srednjoškolce koji odlaze na planirane ekskurzije.